ćemo biti zadovoljni kad uspemo da snimimo ovaj novi album koji tek treba da snimimo. Zapravo, ceo taj album mi ćemo svirati večeras na koncertu. To je materijal koji već uveliko sviramo, ali ovo što se tiče samog izdanja i svega toga, to je već nešto što ima manje veze sa bendom, a više sa svim onim nekim drugim stvarima koje se tiču izdavača i svega ostalog. I ovaj, a šta ćemo večeras da ponudimo, pa znaš, ponudit ćemo opet tih nekih 3 sata ovaj, nekog poeta naših starih pesama, pomešani s ovim novim, koje za naš, neku našu vernu publiku više nisu ni nove pesme, pošto, kažem, citirali smo ih još u maju prošle godine ovde, ne prošle godine, nego ove godine, u maju na koncertu Isti dom omladine, tada premijerno, a od onda kud god po Srbiji da smo svirali ovaj, tako da već ljudi polako znaju i te pesme, iako se one još uvijek nalaze, ne nalaze ni na jednom na satu. Thank you.
Pa nešto, cijela država se nalazi u pravno-političkom presedanu. Nešto, ono kao, svi se mi nalazimo u nekom prostoru pravno-bespravnom, gde ono više se ne zna ni ko pije, ni ko plaća, ali kao, znaš, jednostavno, u sklopu tih, ono, ne znam, svih dešavanja, znači, jednostavno, iza znaka jednako stoji da Blokaut nema sa novi album, mislim, a kad se te dve stvari uravnoteže, onda, znaš, ono, s jedne i s druge strane, tog znaka jednako je, mora postoji ravnoteža. Znači, Blokaut ima spreman album, tu smo, na okupu smo, radimo, sviramo, znači, nije da nas nema, nije da smo se ulenjili, nego jednostavno ta neka druga strana treba da ispušta isto deo svojih nekih profesionalnih obaveza prema toj vrsti posla i onda će sve da, ne samo s Blokautom, nego i sa svim ostalima da krene nekim normalnim putem. Stvarno, kad smo počinjali svu ovu priču, znaš, nije nam bio san da budemo deo Blokauta, da bi nas, ne znam, prepoznavala djevojčice na ulici. Znači, ta vrsta motivacije, nikad niko iz benda Blokaut nije nekoga nazvao telefonom u neku redakciju da pita zašto vi nas ne puštate ili, znaš, ono, naše je bilo da to napravimo i da to postoji, znaš, a sad, tamo negdje na polici, u nekoj radiostanici, uvek je izbor tog nekog DJ-a koji, jel da svojim imenom i prezimenom potpisuje program koji pravi i jel da bira
Znaš, bira je od te svoje, kao, ne znam, ponude, kakav će ručak da složi, znaš, ono, kao ljudima koji su naviknuti bili, ja mislim, kroz sve godine da se hrane pomijama, razumeš, tako da što među tim pomijama nije bilo puno blokauta, to samo može nama da imponuje. Znači, ovaj, znaš, eto, mi smo nekako trpljivo gradili neku svoju publiku od samih početaka, da, znači, nikad nije blokaut dobio publiku nekim velikim talasima, znači od jedan put je sad to kao nešto pun hala pionira, ne znam šta. Ali ovaj, ti neki ljudi koji su prilazili blokautu i upoznavali ga su jednostavno tu i ostajali i onda se po toj nekoj ono, zakonitosti uvećava to telo. Znači ono kao ne odlaze nam ljudi, mislim da se ono i svojim ovaj, angažovanjem oko blokauta trudimo da ne izneverimo te ljude jer ih stvarno poštujemo kao znaš, kao ljudi koji su morali kao stvarno da odluče da to vole, mislim, znači to nije nešto što im je namazano kao i ovaj, upakovano neke oblande, nego jednostavno tako kako jeste, oporo, gorko, ali znaš, ko ume da ovaj, prepozna taj ukus u svojim ustima kao nešto što je od nas iskreno prema njemu, mislim, taj ostao i slušao blokaut.